A dobro, budala nikog nije povredila, samo je podigla nivo slobode, razumeš, slobode da neko može da skine gaće i da se okupa go. Ko je od vas to radio večeras? Svi ste skočili, obučili, gde ste jebote? Evo, sad skinu. Evo jebote, evo ga, evo budale. Hoće ga stavim na sto, vidi ga. Evo, ovako stoji. Hoće neko da ga pipne. Hajde. Hajde. Pa gde ste jebova ja mater? Gde ste pičke, Bosanci, Hrvati, Slovenci i ostali Crnogorci jebova? Nemoj, Peđa, brate. Pa jedi bre, nego tu nešto razvijate čače, plaše, kurčite se jebova. Pa jedi bre. To jebote on, to ne zove da kralja. I zadio ga na stol, brate. Znači, na sto ga izvadio.